U toku je zimski raspust, a to vreme u ekonomskoj školi koriste za opremanje kabineta za preduzetništvo, bankarstvo i osiguranje. Predviđena je nabavka hardvera sa pratećim legalnim softverom za dva povezana specijalizovana kabineta gde se odvija nastava preduzetništva, bankarstva i osiguranja za profile ekonomski tehničar, finansijski administrator i službenik u bankarstvu i osiguranju. Radovi su veliki u toku, a direktor škole Marijan Ćirić očekuje da će oni biti završeni do početka drugog polugodišta. Mi smo iskoristit ćemo ovo vreme, kada nema deca u školi, da formiramo nov kabinet za, on će u stvari biti više namjenski kabinet, to će biti obuku u birovu, agencijsko i hotelijersko poslovanje i informatika. Tako da, to su sredstva koje smo dobili prošle godine. Ministarstvo pravde, naime, svake godine raspisuje konkurs za sredstva oportuniteta, gde smo mi konkurisali, napisali projekat, projekat je prošao, ušli smo u proceduru postupak javne nabavke, gde je raspisana javna nabavka, pokrenuta, decembra mesta je cela ta procedura završena, stigli su računari, znači to je naziv projekta je nabavka IKT opreme za kabinet preduzetništva, bankarstva, osiguranja i agencijskog i hotelijerskog poslovanja. Nabavljena su 32 računara i 16 monitora sa svom pratećom opremom. Mi imamo već 4 kabineta, ali problem nastaje zbog toga što je sve više predmeta gde se učenici dele na grupe i sve više predmeta koji zahtevaju upotrebu računarske opreme u nastavi. Tako da ta 4 kabineta koje već imamo su nedovoljna da bi pokrili sve časove, da bi kvalitetno pokrili. Tako da, još jednom kažem, evo, iskoristili smo ovaj raspust da sve to, eto, radovi su toliko da se sve to montira, postavi i instalira. Mi smo sad aplicirali i aplicirat ćemo za još jedan novi obrazovni profil koji takođe zahteva rad na računarima. To je hotelsko-restoratorski tehničar, gde postoji takođe predmet agencijsko i hotelijersko poslovanje, za koji su neophodni računari, 15 računara, neophodan je jedan sto kao na recepciji i tako dalje. Tako da se nadamo da ćemo sve to završiti do kraja raspusta i da spremno dočekamo drugo polugodište. Vrednost projekta je 1.215.360 dinara.